Ljudi ispred drugstorov po celem Vojvodini bolje izgledaju tada. To je ogromno. Ne bojim ju. Ajmo nazad ljudi, ajmo, molim vas, molim vas. To Pink 9001. Sada vas molim da oprezno izađemo na gazelu. Prvo pozivam narodne poslanike. Mi imamo imunitet, naša je obaveza prvi da stupimo na gazelu. Hvala. Ivo, još malo na... Na sednici će se takođe odlučivati i odgovornosti i smeni ministra unutrašnjih poslova Bratislava Gašića. Dignimo ruku ko dolazi petak! Upalimo svetlo mobilnih telefona, to dolazi petak! Upalimo svetlo Srbiji! Ajmo telefoni! Ajmo telefoni! To dolazi u petak! U petak nema kući! U petak palimo svetlo u Srbiji! Ajmo Srbijo! Svi kao jedan! I nema izdaje! Serbia, Serbia, Serbia!